Milice, kako si? Pa malo umorno, ali jako radosno. Zato što sam se vratila iz jednog divnog mesta koje se zove Visoko, sa Bosanskih piramida. Tamo sam imala jedan veliki, veliki koncert u parku Rave 2. Bilo je, boga mi, mnogo, mnogo ljudi i bilo je jako lepo. Moram da te pitam, videli smo danas snimak da si se rasplakala, da te pogodilo. Da. Kako je to sve izgledalo? Pa rasplakala sam se zato što je to jedna čista energija, čista ljubav koju mi daju ti ljudi koji dođu. I oni su od prve do poslednje pesme pevali, čuo si ako si gledao snimak, pevali u glas sve pesme, onako su popalili bliceve. Ja sam u tom trenutku stala da pevam i u sebi sam rekla, Bože, hvala ti za ovaj dar što si mi dao, stvarno, to je stvarno blagoslov. Da usrećujem ljude i da oni meni uzvraćaju takvom ljubavlju i mislim to je predivan osjećaj za svakog izvođača. Mnogo te ljudi vole. Jel se zapitaš zbog čega nekada? Pa iskreno da, ali ja mislim da me vole gotive, kako god ti to nazvao, da im prija ta neka moja energija, zato što sam ja uvek iskrena i otvorena i nekako, ja se ne pretvaram. Evo juče mi, na primjer, na nastupu puko kaješ i ja kažem, ja se izvinjam samo da namestim haljinu. I oni svi aplauz. Mislim, znaš, nema foliranja kod mene. Tako da, ja se sa njima u toku nastupa družim, pričam na mikrofon, pitam kako ste, pa onda ispričam neki vic, na primjer, tako. I onda to bude, onako se pretvori u neku baš intimnu atmosferu i bude mnogo lepo. Jesi inače emotivna? Preemotivna. Ali ovo mi je prvi put da sam zaplakala na nastupu. Zato što mi je juče bio poslednji nastup u ovoj sezoni. Prvi put sam u životu odlučila da uzem malo vremena za sebe, da cijelo leto ne radim, jer hoću da izbacim album u oktobru. Prosto osetila sam da duša moja tako traži, tako da, eto. Idem na odmor i album ide u oktobru. Jel ti falio taj odmor? Jako mi je falio, pa 20 godina ja nisam to napravila. I bilo je teško doneti tu odluku jer ja znam koliko je teško prvo potkazivati sve te svirke koje su zakazane, jel te, odavno. Bio je čak malo i problem, ja se izvinjavam svima, ali moje zdravlje je meni najpreče. I mislim, ništa drugo nije bitnije od našeg zdravlja, jel tako? Tako da osjećam se baš umornom i ne mogu onda publici da dam što oni zaslužuju, znaš. Moram da se odmorim. Moram da te pitam, eto, i za sinoćni nastup, ali i za komentar tvoje majke. Ona je okačila objavu, ako se ne varam, na Instagramu. Jeste. Kako si reagovala? Jeste. Ja još uvijek nisam htjela ništa da ripostujem, zato što hoću da sve to sklopim u jedan veliki video pa da okačim kod sebe na Instagramu i na YouTubeu. Pa, mama je uvijek preponosna. Mislim, kad ja započnem i ona se započe, kad se ja smijem i ona se smije. Mislim, kao i cela moja porodica, evo se, sestra je sa mnom. Ne znam gde je pobegla, neće da se snima. Samo mi već 15 dana smo na putu, znači iz auta u auto, iz kombija u auto, iz aviona u auto. Mislim, ne znam koliko smo hiljade kilometara prošli za ove 2-3 nedelje. Tako da, evo, napokon idem kući i to je to. Jel mama i kritičar? Mama je najveći kritičar, da, ali sada me baš onako pohvalila. Za šta te najviše kritikuje? Pa ne znam, uglavnom, mislim, ja volim da pričam svakakve gluposti i volim da se zezam, pa eto, za to najviše zbog toga. Ili, na primjer, ako nešto nisam obukla kako treba, pa onda ona gleda svaku liniju, svaki šav i tako. Pitaću tebo, tu je i sestra. Kako je ona reagovala? Bila je sigurno juče sa tobom na nastup. Da, pa i ona se rasplakala, snimala me i moram da kažem da je ovo posljednje intervju do meseca oktobra. Kako tvoja sestra reaguje na izbor tvojih partnera? To moram da te pitam. A, pa ona je kritičar. Roditelji su ono kao, sine, šta ti izabereš, to je tvoja stvar, naravno. Ali sestra kao sestra, znaš kako to već funkcioniše. Ne znam da li je i kod muškaraca tako, ali znaš uvek kao, se traži neka mana, pa ono, da li je dobro, da li nije, ali pošto ja partnera nema, već drugo. Jel ima istine u onoj izjavi Nataše Bekvalac, zbog sestara se nisam udala? Ne, kod mene nema. Ja se nisam ni udavala. Hvala ljudi. Hvala ti, Milice. Ćao.